Prvo bih htio da čestitam ekipi Fair Playa na fair i korektnoj igri, da im poželim puno sreće u nastavku prvenstva. Videli ste da igraju dobro i zaslužuju sigurno ovaj rang takmičenja i nadam se da će da uspiju u toj njihovoj ideji. Oni su nov klub koji su prošli iz ligi u ligu, da kažem, napredovali silno. Evo, znači, prva godina je najteža sigurno za njih i nadam se da će da ostanu, kažem ponovo, poželim ih svih srca da uzmu bodove sve do kraja, da kažem. Što se nas tiče, znamo da smo silno oslabljeni, ali više to neću da pričam, stvarno ovo je naš roster, ovako ćemo da igramo, verovatno dosta promenljivo, ljudi, znači sigurno će biti uspona i padova, zavisi nam igra od nekoliko igrača. Videli smo danas novi igrače koji vredno treniraju, koji vredno rade i koji su dobili danas i veću minutažu, koji su opravdali to i da kažem iskoristili tu pravu šansu. Kao što se rekli, u prvoj četvrtini smo imali dosta problema i sa njihovim šutima i sa našom odbranom. 27 poena je nedopustivo primiti u jednoj četvrtini. Dogovorili smo se da promenimo nešto u odbrani, naše taktičke zamisli, da odigramo malo pametnije u napadu. Ispunili sve to, drugo poluvreme je perfektno, mali pad u četvrtoj četvrtini, a ponovo da kažem, to je košarka, ne može sve gore, znači mora malo da se padne u nekom trenutku. I da kažem da je utakmica privedena uspešno u kraju, znači čak i mali Vuk Vasić zakucao, mali Vukašin šutno dve trojke, on je dobar šuter i daće to sigurno, malo se možda i uplašio, i sve da kažem bajno kako je trebalo da bude, kako smo zamislili. Sad je naše da se spremamo za sledeću utakmicu, imamo izuzetno teško gostovanje Železničara iz Čačka. Ovde smo se mučili sa njima, nismo zaboravili, jesmo pobedili, da smo se mučili, oni se bore za opstanak, mi nećemo da odustanemo od nijedne pobede, to je sigurno, tako da idemo i u Čačak pobediti.